Hristos Vaskrse, srećan praznik svima koji slavi, koji nas gledaju u velikom broju. Evo nas, javljamo se iz zadruge, od jutros čitamo pisma porodica naših dragih zadrugara, da vidimo šta su im to poželjeli u ovim prazničnim danima. Vreme je da nastavimo, samo da pronađem čestitku za tu osobu. U pitanju je jedan muškarac, on se zove Zvezdan. Zvezdane! Srećan ti praznik, živ bio. Izvoli, da čujemo ko ti to piše i šta kaže. Ajde ti, pošto baš mi nervozan sam to da... Čekaj da ustanem ovako. Kaže Maki, anđeli i tebi srećan Uskrs i da još mnoga provedete zajedno. Molim te milion puta da kuliraš i budeš... Da budeš... Makar sam. Dobro. Anđelu voli punim plućima i samo 100 puta slušaj nju i lepog Miću. Svi su s tebe i nju, a pogotovo Slavica sa kojom sam u svakodnevnom kontaktu. Moja partnerka Tamara Nikezić, operska pevačica iz pozorišta, bila je kod Slavice 3 sata i ponela joj sve za 2 meseca. Lekove, voće, suhomesnato. Sredstva za higijenu i obe su se zaljubile jedna u drugu. Inače, Moka ima devojku, da znaš. Tamara je tvoje godište i kad je budeš video, mnogo će ti se svideti. Garderoba je od Dragane i Bungiša, a od mene i Tamare paket sa klopom. Zahvali se Bungišima i Dragani iz Göteborga. Ne izvinjavaj se više Ani, a razlog ćeš čuti kad izađeš. Znam da mi veruješ svaku reč, ali pošto ne smijem da iznosim vesti iz polja, samo mi veruj. Anđela, ljubite Moka i Tamara i kad god te ova nesrećna paćenica vređa, razbije u paramparčat. Puno te pozdravljaju Šmizla, Džoni, 50 mojih drugova, Slavica, Tamara i na kraju tvoj ceo život otac koji je uz tebe, Maki moj. PS, puno pozdravi Miću, Mikicu, Cara, Janjuša i malu Valentinu. Vole te Maki 1, Maki 2 ili 3, što piše? 3. Tamara je postala naš Maki. Lako, Zoko, ne moraš ovo. Hvala Bogu. Izvori, tu je četvrtka od Voke Slavnića. Ništa nisam rekao, za tebe. Za pismo ništa nisam rekao. Samo trenutak, čitamo sada čestitke. Ove čestitke od Zvezdanove majke. Kaže ovako, dragi sine, evo da ti napišem par reči da vidiš da sam i ja dobro. Što se tebe tiče, gledam te do 2-3-4 sata ujutru, dok ne pobelim od gledanja. Moram da te zamolim da pokušaš da se kontrolišeš što se tiče tvojih reakcija na provokacije kojima si izložen. Znam da je teško kontrolisati se na monstruozne laži, ali probaj da kuliraš, odmahni rukom i zagrli anđelu. To najviše boli. Žena misli da je svetica, užas. Šta je? Misli malo... Ne pali se. Da se palim? Da. Misli malo na svoje zdravlje, molim te. One tvoje burne reakcije samo idu na njenu vodenicu, nemoj da ljudi misle da je zlo u pravu. Bili su mi u poseti Šmizla i Džoni, tvoji prijatelji. Javile su mi se Kristina u zagradi Matilda i Sandra, doći će i one. Redovno mi dolaze Sara, Vesna, Sanja i Mira. Svi te oni pozdravljaju, kao i Moka. Vjerovatno je ovo Moka. Nona, pardon, Daša, Marko, Meda i svo osoblje doma i naravno navijaju za tebe. Poljubi Anđelu, pozdravi Matoru, Mikicu, Miću, Cara i Janjuša, a tebe voli mama. Pije srećan vas. Hvala, pozdravi mama. Ona nije Slavica. Zezane, da te čujemo. Ništa, to liko tome ko laže, ko ne laže. Hvala. Jel si očekivao? Jel si očekivao ovakve reakcije, ovakve... Ne, samo nervozan sam zato što uopšte mi... Ovo, hvala svim ljudima koji su ovo uradili. Stvarno sam jako nervozan zbog Anđeline poruke i stvarno to očekujem, jer iskreno, ja sam čovjek od 46 godina i meni ne trebaju nikakve podrške u smislu... Samo bubicu vrati, molim te, da bismo te čuli lepo. Meni nisu te podrške, kako se zove, u smislu da ja trebam da izdržim nešto dalje. Izdržao sam takve stvari da ovi ljudi ovdje bi mislili da je film, tako da jednostavno, eto, sad mi više boli mnogo ova stvar, kako se zove, što ona... Čekam poruku njenu.
Jeste, čačko sam ovamo malo kod tebe, nisam je video i jako mi je ono žao. Zbog toga, drago mi je da samo se potvrdile sve moje reči koje sam do sada govorio da nisam slago i to je to. Da ti je drago što su ti otac i majka ujedinjeni posle toliko godina i Moka je našao novu ljubav? Da, da, ni ne razumem to, ali aj. Ne, pa dobro, pa čovek šta sad. Opet skupovači su čovek. Čovek mladog duha i treba da voli. Pa jeste, eto, otišao je iz drugog braka. Kao veliki šmeker, otišao je bez ničega, otišao da ne objašnjam sad kako je dobio to, dalje da ne pričam. Eto, voleo bih samo da, kako se zove, da ona dobije pohvalu čestitku. Anđela, dobila si čestitke, pozdrave, vidiš od svih, mislim, i od Zezanove majke, od, neću reći maćehe, od nove partnerke njegovog oca, od Moke. Samo za Zezanu bubicu da kaže, pošto sam ja ovo i zaboravila. Ovo za dete, ovo, pošto je dobio Miljan i koliko vidim da je dobio i Neca. Da, jeste velika akcija pokrenuta i eto, zamolit ću sve da... Do dete, molim vas, stvarno, evo, da vamo pokažem što je... Pošaljite svi, 1, 4, 7, 4, 3, 30. Evo, kod mene Zvezdana. Okej, Anđela. Pozdravi, podrška. I vidiš da su rekli, izvini, Anđela kad ti nešto priča, slušaj Anđelu i Lepog Miću. Da, slušaj Anđelu i Lepog Miću, što znači da mu zaista mi onako najdobronamjerniji, naravno i drugi ljudi, ali nas je izdvojio. Tako da volim, voljela bih više da me sluša, kao što i sam kaže. Dok priča ću malo da virnem ovde, ovde su pokloni. Da, presreća sam što smo i mama i tata podržali i što vide da je to između nas, da smo na dobrom putu. Drago mi je što su se demantovale te neke laži. Između ostalog naveli su da kad me dira Ana i ta druga strana, da bih trebala mnogo burnije da reagujem, ali ja ću ostati dosljedan sebi i reagovat ću u skladu sa onim kako ja smatram da treba, kao i do sada. Vama previše hvala, vratili ste mi sad osmeh na lice, evo do sad sam plakala zato što sam ubjeđena negdje da mi neće doći čestitka, ali vaša podrška mi previše znači iskreno u ovim trenucima, kao da ste vi dio moje porodice, eto tako sad osjećam, zato što zaista... je ovo neko za koga sam se odlučila i dala 100% u to sve i vjerujem da vi to i vidite kao što ste sami rekli. I pozdravi za mamu i za tatu i za Johnny-a i Šmizlu i sve prijatelje koji nas podržavaju. Vidim da vas ima dosta. A to su ljudi koji su njemu jako bitni, prvenstveno roditelji. Tako da presreća sam Darko. Baš su me onako... Vide da ja želim Zvezdanu kao i Mića sve najbolje i bez obzira naravno što sam u djevojka, da nema ono da ga nešto gasiram, nego da mu želim stvarno ono što je najiskrenije. Tako da presrećna sam, baš sam iskreno obradovali. I Zvezdane, ovdje imaš poklon za Željka od Tamare i Moke. Željka Kulić. I da, pozdrav za Tamaru, novu Mokinu djevojku i ona nas isto podržava i velike pozdrave šalje za nas. Tako da pozdravi za vas veliki. Ana, ili imaš neki komentar? Apsolutno ne. Baš mi je drago, Željko. Možeš da dođeš? Čini mi se da te baš iznenadili Slavićina čestitka i Mokina. Povredilo ste neke reči? Slavićine, katastrofa. Slavićine. Samo ću reći, svako ima svoj obraz. I treba da je bude takva sramota, da je to ispod svake časti. Ne sramota, nego... Nego sramota, sramota. Posle svega pokazala si ko si, šta si i šta radiš. Vrš u pičku, materinu. Da, to si ti. Da, to si ti, sram te bilo. Pozdravili su ga Johnny Šmizla i obilazi njegovu majku. To je meni manje bolno, Slavica mi je najbolnija za voku me, baš brek. To što predstavlja da je taj Moka otac, on je otac nikakav. Ako ćemo da pričamo o tvom tati. I takav tata i takav deda. On mi se sad poziva ovde u 70 godina da mi priča da je dobar otac. Samo imam to. A za Slavicu sam ne u šoku. A sad branite tu osobu. Bravo Peco Neco. Bravo Peco Neco i svi ostali morali. Nema potrebe. Samo bi da vidim rukom. Nema potrebe. Pisma Slavicu. Da, ono, to su Zvezdanove čestitke. Ja nemam potrebe miliona. Ne, treba da se skulira danas i sveća. Ja nemam potrebe miliona. I ona treba i ja nemam potrebe miliona. Nemu uopšte potrebe za ovu ženu. Za svađama, za nervozom i to. Njoj na obraz. Jer ja sam je spasila. Znaš, dala sam joj sve što je moglo da se da jednoj ženi. To je uradila isključivo Ana i moja majka. A njoj na čast. Eto, to je sve što imam da kažem. Hvala joj na svemu. Zamolit ću vas za tišinu. Ne kajem se što sam bila uz nju. Ana, da priželjkuješ ti neke čestitke?
iznad svega.